U Srbiji sutra počinje školska godina. Na osnovu odluke Kriznog štaba za suzbijanje zarazne bolesti izazvane virusom COVID-19, sve škole u Srbiji dobile su smernice o organizovanju nastave u školskoj 2020-2021. Pirotske škole spremne su za početak školske godine. Poslednjeg dana avgusta obavljene su finalne pripreme i završni roditeljski sastanci. Škola Vuk Karadžić je spremna za početak nove školske godine, poštujući sve mere i uputstva od strane našeg ministarstva, zdravstvene organizacije. Mi smo u pripremanju održali sijaset sastanaka kako u školi sa timovima i stručnim aktivima, nastavničkih veća, tako i mi direktori osnovnih i srednjih škola imali sastanak sa školskom, sa upravom, sa lokalnom samoupravom, tako da smo sve mere, čak i više od toga, zavisno od specifičnosti i okolnosti i prostornim mogućnostima škola, dodatne neke mere uveli i ja verujem da, bez obzira što uvek kažem da može više od toga u ovom trenutku, to je neki naš maksimum koji smo učinili sve u cilju bezbednosti i na prvom mestu dece, a posle rad svih zaposlenih kao i roditelja. Prvi put u đačke klupe u Pirotu sešće 425 prvaka. Osnovna škola 8. septembar upisala je 126 prvaka, Dušan Radović 55, Vuk Karadžić 135 i Sveti Sava 106. Odlukom Kriznog štaba učenici od 1. do 4. razreda nastavu će pohađati učionicama, dok će maksimalno moći da ih bude 15. Imaće najviše 4 časa koji će biti skraćeni do 30 minuta. Nastava će se sprovoditi uz poštovanje svih mera da bi se smanjio rizik od respiratornih infekcija. Učenici starih razreda boravit će u školama uz iste mere prevencije, ali će imati kombinaciju online nastave i nastave u školskoj sredini. Svi roditelji imali su mogućnost da se izjasne o modelu nastave. Mi smo, poštujući te mere koje je ministarstvo propisali, izvršili anketiranje roditelja. Izjasnilo se negde oko 6% roditelja za online nastavu. Mi ćemo to poštovati, ali kasnije su stizale informacije da eto, i oni će, neki od njih će pustiti decu. Ja poštujem i mogu da kažem da sve kolege poštuju odluku svih roditelja, zapravo neke porodice su imale i nesrećne slučajeve zbog tokom epidemije i s pravom strahuju, ali želim i njima da poručim da je škola bezbedno mesto, da nemaju razloga za strah. Deca su podeljene u dve grupe odelenja. Znači, u odelenju će se naći maksimum 12 do 13 učenika sa učiteljima. Da su 3 sata u školi. Za vreme boravka u školi niko od njih neće moći da izađe van školskog prostora, niti da neko uđe u školu bez maske ili bez dozvole dežurnih ljudi koji tog dana dežuraju u školi. U ovako izmenjenim uslovima života neophodno je da svi budu partneri najpre zarad bezbednosti i zdravlja dece. Svaki roditelj iskontroliše zdravstveno stanje deteta i ako primeti neku promenu u temperaturi ili nekom ponašanju, nema razloga da dete šalje u školu, može da obavesti i poželjno je da obavesti razrednog starešinu ili učitelja. Mi ćemo sve to znati da opravdamo, odmah ćemo preći sa njim na online nastavu. Tradicionalno gradonačelnik Pirota Vladan Vasić pozdravit će prvake 1. septembra. Ove godine delegacija gradske uprave posjetit će osnovnu školu 8. septembar i poželjeti deci srećan početak nove školske godine.